Akademija Ivo Andrić dodeljuje visoko internacionalno priznanje za knjigu, kasnije ćemo reći naravno i kome, kada budemo predstavili našu gošću, za poetski roman Rusokosa, za emotivni dnevnik od dva rata, koja je vodila autorka u vremenu smrti 1999. Ona je vodila svoj rat za opstanak majke koju je napala teška bolest. Ovdje će mi biti potrebna tvoja pomoć, za arhetipsko tumačenje mesta i uloge majke na Balkanu. Ja ću evo sada pokazati da nema laži, nema prevare i to će se lepo. Vamo! Ćao mojoj kameri, poljubac. Naša omiljena kamera. I Zorana, sad ti lagano možeš da nastaviš. Zaista smo počastovani što naša gošća, mogu da kažem nosilac ovog priznanja. Možeš, nosilac, da. Jedna lepa dama, to ćete primetiti sami, koja je zaista multitalentovana. Peva posebnu muziku, pritom mogu reći i pravi grafikas, tako? Slika, praktično. Znači, žena sa toliko talenata, a pritom ja moram da dodam ovako iz jednog mog ugla, jedna lafica, prava. Kojim danima spavaš, Marija? Osmi dan u nedelji. Osmi dan u nedelji, osmi dan. Pogotovo što još uvek si u firmi Cepter, je li tako? Da. Kad spavaš? Kad spavam. Čekaj da se setim. Kad stignem, da se setim, da. Spavam recimo vrlo kratko, 4 sata, pa onda tako 5-6 dana i onda nekog 7-8 dana ospavam neki 15 sati. Da nadomestiš. Da nadomestim i onda tako u krug. Hvala što ste me pozvali, divni ste, sjajna je najava, ambijent i ja vam želim uspjeha u ovoj novoj sezoni. To nam je završeno. To nam je završeno što bi se rekao. Da. S obzirom da je ovo klub Optimist i da smo u ovoj predivnoj biblioteci, da tako kažem, potpuno se uklapaš u ambijent, što bi se rekao. Za razliku od nas dvoje. Nek si rekao, da. Ajde prvo ti. Naravno da ću prvo ja. Zorane, ne, moja glava puna pitanja. Pa možete vi da se šalite koliko god želite, ali Nenad je rođen spreman. Marija... Izvidi što te prekine rođen spreman, sviđa mi se to za najavu nekog filma. E, ja sam mislio moja sveska, rekao tamo da zapišem ovdje, kad sam se sjetio da je ovo bolje skloniti. Molim te. Čekaj, rođen spreman. S obzirom da znamo kakva je muzika trenutno aktuelna i šta se to propagira, uspevaš li nekako da se izboriš za svoje mesto sa muzikom koju ti plasiraš ljudima? Sjajno pitanje. Uglavnom, pevam u nekim, da kažem, užim klubovima, gde je muzika koja je meni interesantna, a to je sve ono što je, recimo, Fado ili nešto poput Marije Dolores, dakle, španska i iznad svega ruska muzika, znači gde je traženo, gde je aktualno i gde mogu da spojim lepe koriste, znači gde uživam dok radim tu istu muziku. Jel bi je voljela da... Sad želje su jedno, naravno, mogućnosti potpuno druga stvar. Da li bi voljela da je ta vrsta muzike malo isplaćenija i da dobije malo veći medijski prostor? Čini mi se da je... To bi to bilo ispunjenje moje želje, nego bi to bilo, da kažem, jedno nacionalno dobro, ako bi se to desilo. Da prosto imamo širok spektar nečega da izaberemo što nam se dopada, ne samo jedna vrsta muzike da nam se servira. Zorana, izvolite. Rođena spremna. Rođena spremna. Pitat ću te nešto što možda, mislim, možda i ne očekuješ od mene ili nije uobičajeno, s obzirom da te zaista poštujem i kao jednu multitalentovnu osobu i kao, mogu reći, druga. Drugarica mi je nekako njanjevo. Kako se jedan muškarac snalazi ili kako prati jednu ženu koja je lepa, privlačna, talentovana, stalno na putu, angažovana u raznim okruženjima, jel se nosi sa tim? Mogu podvrano da ti dam odgovor. Prvi odgovor, kratko, nikako. Nikako? Nek si rekla. Drugi odgovor, s obzirom da i pevam, i slikam, i pišem, i vodim i mnoge programe, mnoge priredbe, da kažem, i kao voditelj, moderator, medijator i tako dalje, dosta putujem i bukvalno navratim na kućnu adresu. Znači, retko te viđu? Retko me uopšte svi viđu. I svi su nezadovoljni, svi su ljuti po znacima navoda. Uskraćeni su za tvoje prisutnje. Jeste. Svi mi to zameraju. Čak sam razmišljala da negdje i na društvenim mrežama objavim i da kažem ne ljutite se, razlozi su očigledni i vidljivi i eto,
to, taj neki odgovor bi bio bukvalno nemoguće. Da, da, pa dobro, nije lako jednostavno. S druge strane, ti si jedna divna majka jednog uspešnog dečaka, mislim dečaka pod navodnicima, da. Koji, ako sam dobro shvatila, jako lepo funkcioniše kada je u pitanju, kada su u pitanju studije, je tako? Jeste, jeste, jeste jedan od najboljih studenata na pravnom fakultetu sa svim desetkama i tu dosta van, da kažem, tih školskih, odnosno studentskih aktivnosti. Da napravimo neko poređenje manekenstva kada si se ti bavila tim poslom i pa ne možemo to danas nazvati ni manekenstvom kada su neke druge devojke u pitanju, a ti znaš, siguran sam, na šta konkretno cilja. Znam što me pitaš, gotovo da nema dodirnih tačaka. Ja sam upravo izlazila profesionalno u trenutku kada je ono tadašnje manekenstvo počelo da... Kada se to i cenilo, danas se reći da si maneken, kad to nekako zvuči po drugim... I ja se zapravo i trudim kada gostujem u emisijama, kada dajem intervju, da bukvalno to provučem ili da uopšte preskočim ili ne kažem, jer se stvara pogrešna konotacija celoj priči, je neki drugi ton dat tada. Tako da, stvarno od 7. godine pišem i to je nešto što vidim da sam ja i što me i kako me ljudi prepoznaju. Pišem, slikam, pevanje uvijek išlo uz jednu ili drugu stranu, a manekenstvo je za mene bio posao kao i svaki drugi, ja sam to tako videla. Znači nisam videla kao način da napravim sad neku slavu, ime ili već ne znam ništa, nego da uradim posao onako kako je to potrebno, neophodno i to je bilo znači od tačke A do tačke B. Neka granica kako sam ja videla taj posao. Rekla si da pevaš, pišeš, svašta nešto radiš, slikaš. Da li je to tvoje utočište od nekih stvari? Da li si tu pronašla neku svoju bazu, neko svoje utočište ili jednostavno pretpostavljam da sve to što radiš voliš? A da li je to neka vrsta tvog utočišta? Danas... Stanovanje, da ga kažem. Da, razumem. Danas u ovom vremenu može i tako da se posmatra, ali kada sam pravila te prve početke nisam razmišljala o tome. Prosto to sam ja. I meni je najlepše u tom ambijentu. Ja nisam neko, i pored eto, tog manekenstva i neke druge, kažem, slike koja danas postoji kada se kaže ta reč, ja nisam znači, neki tip koji izlazi, koji voli da bude viđen tek tako da bi bio viđen. Ja volim da gostujem negde ili da budem viđena kada imam što da kažem, kada postoji razlog, kada postoji, uvek razmišljam kada postoji delo. Smatram da čovek koji nema delo iza sebe proživeo prosto jedan prazan život i to je meni... Nažalost, sve više takvih na TV ekranima. Jeste, i sve više ljudi znači, koji imaju samo pakovanje, nemaju suštinu. I to je zapravo veliki problem, ali je to problem koji mora da se sistemski rešava i da se rešava, što kažu, od glave. Znači, ka mašta. Što bi naša drugarica, glumica, legendarna Zinaida Dedekin, hiruškim putem da se odstrani ti problemi. Može tako, da. Da se ne vrate više nikada. Da, a kada smo kod toga, da recimo odvojimo umetnost na jednu stranu i pominjali smo Scepter, hoću da pomenem i to da si, i ne znam da li si još uvijek predsjednik Rvačkog kluba Partizan i da si tu dala svoj neki doprinos, i to ne mali. Da li si se sretila sa nečim, znam da će naše prevashodno gledateljke zanimati, sa tom nekom muškom sujetom. Nekad muškarci baš i ne vole mnogo sposobne žene. Odnosno... Pa sad, tako je muškarac, može da dominira... Zašto ne pričam? Ne pričam ja u svoje ime. Imaš uspešnog, ostvarenog muškarca. Zašto taj muškarac ne pričam? Ne, ja ne pričam o njenom muškarcu. Ni ja ne pričam o njenom. Generalno pričam. Da, pričam generalno. Da ostvaren muškarac voli da ima pored sebe ostvarenu ženu. Pa da, ali malo imati. To je teoretski. Pa malo imati, ali ja sam takav, hvala što sam pričam. Je, čestitam. Treća emisija, treća ljubljenja. Da, mi volimo da se ljubimo. Da li si se sretao, bit ću u stvari konkretnije, sa nekim podmetanjima, tipa, znaš, nekad proradi sujeta u kontekstu taj neki muški lobi, nazovimo to tako, sad ona... Da, ti pomognem i olakšam, jesam, svaki drugi, treći dan. Pa, svaki drugi, treći dan. Možda neka anegdota na to.
oh, pa bojim se da bi se osobe prepoznale, pa neću. Da, da, glupo je, glupo. Idu u njihove fotografije sada. Da, snimci. Da, kompletni snimci. Dobro, ali je logično se s tim sretala. Naš drug lepo rekao, postoje naravno muškarci koji to ceni i vole. Ja sam sretala uglavnom koji to ceni i vole teoretski. Kada se dođe do onog konkretnog dela, onda je to već smetnja i definitivno koliko god da kažemo da postoji ta emancipacija kod nas na ovim prostorima, ipak je nekako, nemoj da se ljutiš. Proradi sueta. Ali sve je podređeno. Da. Dobro, može tako. Nenada. Nenada. Ipak je to kod nas malo drugačije poređeno. Nažalost, postoji još jedna predrasuda, ako tako mogu da kažem. Za mene je predrasuda, možda onako kako današnji svet funkcioniše, nije da su uspešne žene one iza kojih stoji uspešni muškarci. Moj slučaj stvarno to nije bio. Ja sam se uvek oslanjala na neki svoj rad koji je podrazumevao vremenski 12, 14 do 16 sati čak. I eto, spomenula si mog sina, niko me nije terao, ali ja sam i u trudnoći, znači sve vreme radila, iako sam bila visokorizičnu trudnoću, otišla sam iz kancelarije na porođaj, iz porodilišta se vratila sa bebom u korpi u kancelariju i nastavila dalje da radim. Tako da stvarno ne stoji niko osim nekog mog rezultata generalno sada, ne mislim samo... Ti stojiš samo iza sebe. Samim tim je tvoj uspeh prosto veći negde. Jeste, to je moj uspeh i to je moja neka snaga i da kažem petlja da mogu, ako tako mogu da se izrazim, da mogu svakoga da pogledam u oči i da mogu svakome i da kažem ono što iskreno mislim, koliko god da to danas nije popularno. Nenad, ja sam bila na Marijinoj promociji nedavno. Bilo je stvarno mnogo lepo i ono što bih primetila to je da te stvarno vole i žene. I ja mislim da je ključ, zato što žene znaju stvarno nekada budu i ljubomorne malo, da ti... Čuš to? Čuš. Nek smo rekli. Otkud ti to? Da u tom slučaju, valjda zbog toga što ti nudiš tu jednu finu notu, da te žene vole i da podržavaju to. Imala sam prilike da prisustvujem. Ja mislim da se to prosto osjeća. Kao što sada ne bude hvališ ti mene, hvalim ja tebe, ali kao što se u tvom slučaju znači, osjeća ta neka iskrenost u nastupu, taj neki iskren osmeh, pristup i stvarno ja to isto mogu za tebe da kažem, eto, to znamo dugi niz godina, ali eto i na kraju moje promocije i autorske večeri, kada mi se jave ljudi koji su bili prisutni, oni su naravno pohvalili veče, tematiku i sve to što se desilo to veče, ali su stalno govorili i pričali o tebi, tako? Znači, to se prosto prepozna. Tako je dobro, priča sa sličom radu. Jeste. Tako da ja stvarno nemam taj problem. Ja uvek volim da kažem, koliko gotovo da zvuči narcisoidno, da kada sam ja u pitanju mogu samo da me ne vole zavidni ljudi. Inače, svako ko preferira nešto što je kvalitet i nešto što hoće da vidi da se radi u pravom smeru, znači jednostavno ne može da drugačije reaguje, istupi, kaže ili bilo šta u tom nekom pravcu. A šta od svih tih umetnosti kojima se baviš najviše voliš? Šta ti je ono najbliže srcu, što bi se reklo? Da pevaš, da pišeš ili da slikaš? U jednom trenutku mog života, pa dobro, mogu da poređam sada u ovom trenutku, ali generalno, hronološki, kroz neki moj život, kao klinka, da kažem, sam prvo bila okrenuta slikarstvu, definitivno, i tu osvojila najveće nagrade. Onda se, muzika je uvek bila uz slikanje i uz pevanje, znači ona nije nikada imala neki primat prvog i drugog mesta, ali slikanje i pisanje se menjalo. U ovom trenutku to je sada pisanje, verovatno zbog svih tih poslova koje ja radim, pa sam letića i onda mi je lakše da uzmem da napišem nego da nosim platno, materijale, alate i ostalo i da slikam. Thank you.
Salon lepote Mirjan. Venus Legacy. Preoblikujte svoje telo najnovijom nehirurškom metodom sa Venus Legacy aparatom. Topljenje masnih naslaga, redukcija celulita i zatezanje kože po najpovoljnijoj ceni u gradu. Već od trećeg tretmana jako vidljivi rezultati. Dermafrac. Isprobajte jedinstveni tretman mikroiglicama za podmlađivanje kože. Na teritoriji cele Srbije, jedino kod nas u Mirjanu. Da budete lepe od glave do pete. Salon lepote Mirjan. E, sada ću ja malo da zakonim čorbu sa dva pitanja. Ja sam prvo već izvukao. Kamere su mi svedoci da nisam ništa namestio, nego prosto, evo, ovo je završeno moje roke. Može da se ne odgovori na pitanje? Naravno da ne može, ali bolje da odgovoriš nego da ti mi namestimo odgovor. Paralelno potom daj. Pa da, bolje ti odgovori, makar za da ili ne. Da na ulici nađeš torbu puno novca, da li bi vratila ili zadržala za sebe? Vratila. Vratila? A ako ti taj ne da procenat kao znak zahvalnosti, da li bi se... Uglavnom se takve stvari ne rade zbog procenta. Ja bi bio ljut. Vidi, ja mu našao punu torbu novca i sad kao da mene časti. Dobro, to je logično. Pa ja bi onda uzeli tu torbu i... Dobro, to si ti, ne? To je, ne, to je apsolutno u pravu, ali kažem, verovatno ni ti ne bi to uradio zbog procenta. Ti bi to uradio zbog ljudskog i... Ne, Marija, ja bi to uradio jer se plašem policije. Policije da me uhapsi, ja ću zbog tog čoveka šta me briga i za ljudskost. Ja kada bih uzeo taj novac, bih postao ljudina. Ali dobro, nećemo se zadržati o tome, nego policija da mi pokuca na vrata, baba da mi se frapira. Možete, bolje pitanje, ako ne bi znao podatke, kome bi vratio? Eto, kao pa slučajno, evo ovde, spustilo mi se niz dimnjak. E, mogu ja sad da ti ispričam jednu situaciju, s obzirom sam ja radila u jednoj banci, nije sad, da ne govorimo sve imena. Da. Radila sam u jednoj banci, na deviznom odeljenju. Aha. I to je bilo te piramidalne banke. Kako te tad nisam upoznao? Da. I čovjek dolazi u nekom trenutku, ostavlja devize na 18 mjeseci, 18, 24% kamata, to je bilo nešto wow. I dolazi i podiže silne milione posle dve godine ili nešto tako. I sad on meni ostavlja 94.000 švajcarskih franaka. Ja kažem, ne, mi to molim s gospodinom. Ne, kao, to je bakšiš. Ne, mi ne smemo to da primamo uopšte. Kod tebi to. Ne bih rekao, pa kad već insistirate. Ako već da insistirate. Ne, ja sam to, on je toliko bio uporan da me 20 minuta zadržao, ostali klijenti su čekali i ja sam ovako kao poštena dobrica sa 21 godinom. E pa, godine su problem. Možda. Otišla kod pretpostavljenog. I požalila se da imam neprijatnu situaciju, da čovjek neće da se pomeri dok ja ne primim taj bakšiš. On kaže, Marija, svaka čast, ja sam bila unapređena posle 3-4 dana u šefa ekspoziture, a taj moj pretpostavljeni je rekao, pošaljite mi klijenta, neka dođe kod mene da ja s njim porazgovaram. Aha. Ele, moj pretpostavljeni je posle mjesec dana kupio stan u Slavi. Toliko o tome. Ček, koja banka beše? Gde baš taj značajan, ono detalj da ne kažemo. Da ne kažemo. I eto, ko je bolje prošao? Dobro, ali vidim, ko zna koliko je taj stan ono urušen posle i šta se sve sa tim stanom desilo. Taj stan je u fantastičnom izdanju, zato što sam pao. Možda pao krov. Možda pao krov. Taj direktor je moj stric. I taj stan je u mom vlasništvu. A ti naivna sa 20 godina. Ja tad pričam o mom striku, strikane, nema. Kaže, čuti, taj stan teče. Ništa, Marija, ti ni ne znaš da sam mi zapravo poklonila... Pa lepo, ali jedno zaista veliko delo. Jeste, pohvaliti se da... Vidi, ja sam 50 pitanja izvukao, ne bi li našao neko... Evo, recimo, provokativno pitanje. Da li ste izašli iz neke prodavnice, a da ste zaboravili da platite to što ste uzeli? Nis. Ponovit ću pitanje još jednom. Da li ste izašli iz neke prodavnice da ste zaboravili da platite to što ste uzeli? Ponovit ću ti odgovor. Potpuno sam ti nezanimljiv gost, nisam. Nisam se, pa da. Kako je rekao da ste nezanimljiv, ja ću vas napraviti na oku. Da ne, zato što nisam izašla da nisam platila zbog toga. To bi se zvala krađa. Da. To bi se zvala krađa. Da li ti se odvaraju muškarci? Ma jok. Ne, ali sad realno. Muškarci se plaše inteligentnih žena. Uspešnih žena sa stavom.
Jel, dobro, i tvoj dragi, ako ovo gleda, kakve veze ima? Ja, drugarice moja, ja sam mislila da ćeš ti biti mnogo, fleksibilniji. Da. Sljedeći put ću da te zovem i da te pitam koje će pitanja Zorana da mi posti. Vidiš, ja ne izvlačim ništa. Da. Pa vidi se da ne izvlačiš ništa. Kako pitanja postavljaš, vidi se da ne izvlačiš ništa. Dobre, odgovor je, mislim, jel nemaju malo zazor, strah, kako god se... Pravi muškarci nemaju zazor. Da, mene se muškarci definitivno plaše u samom pristupu i, jel tako, nekoj, da kažem, konkretnijem pristupu, ajde da tako kažem, ali što se tiče svih tih hvalospeva na društvenim mrežama, tu su veoma hrabri. Hrabri su kad pišu. Hrabri su kad pišu. Jao, Bože, jeste, kako tako da poznat, sam ja stvarno zatrpana i ja se izvinjavam, evo sve ljude pozdravljam, ne odgovaram uglavnom na takva pitanja. Jao, ti što pišu. Ja svim odgovaram. Ti što pišu, pa samo se na pitanje. Ja svim odgovaram. Ja skinem sa neta, kao daj mi fotografiju, ja skinem sa neta, pošaljem, kao moja fotografija. A nije tvoja, ja? Nije moja, naravno. Pa što će moje fotografije, takve fotografije na netu. Još uvek ne, ali od septembra 2000. A što lažeš, naravno? Što lažeš? Otvori se i... To je samo teaser. Priznaj. To je samo teaser, zato što u Vodicama ćemo nastaviti snimanje. Da, ti ćeš biti u podvodna kamera i snimat ćeš uvek. Koje su to mane koje te kod ljudi najviše nerviraju ili možda koje ti mane imaš, a da i tebe nerviraju i da nikako ne možeš da ih se rešiš kao što ja ne mogu? Ne znam, verovatno ljude kod mene nervira, znači neka moja karakterna crta, to je red, rad, disciplina i strogoć. Ja sam baš onako radoholik i profesionalac i dosta sam okrenuta svemu što je vezano za posao. Znači da kažem, ajde, 90, ako ne više posto mog života se svodi na posao. Ja znam da i psihološki i teoretski svakako to ne valja i da će svi kazati da to nije u redu, ali ja nekako svoje poslove živim, s obzirom trenutno radim na nekih 7 mjeseca sam angažovana. I kuda prati takvu ženu? Pa nekako, stvarno, lako je pratiti takvu ženu, zato što ti nikad nisi kod kuće. Da. Tebe najlakše pratiti. Da, jest. Ja sam stanu, privodim koga hoće, ti šutuješ, promovišeš knjige, ja pričam sa ženom. On uopšte nije daleko od istine. Vidiš, pusti. Ne, ono s privođenjem, bre, ti sad praviš ovde između... Zorana, ti potpuno si pokazala koncepcija, potpuno normalno priča sa ženom, ona odobrava. Pa ne, ma nije ne odobrava ovo privođenje, to šta sad ti tu? Pa šta te ne briga, koga ću ja privedem u moj i njen stan, kad ona nije naravno kod kuće? A da. Samo, koja je ona, znači... Mi smo dobri, plavuše, policajec, trenutno sam ja loša, ti si dobro. Ona je loša. Dobro. Loška kao voda. U novoj sezoni da se sazna posle 5 godina koja je... Dobar, loš, zao. Da. Znači nisam daleko od istine da tebe zapravo lako pratiti, zato što nisi nikad kod kuće. Mene je lako pratiti. Gde živiš, adresa? Mene je lako u tom smislu prevariti. Mene je sve lako u tom smislu... Pošto nisi prisutna. Da, s obzirom da nisam prisutna, nekako me to sve i ne dotiče. Znači, eto, savjet ide dobro za ljude, ukoliko želite da vas ništa ne dotiče, ne budite prisutni nigde. Da, stalo budite na putu, budite angažovani, i to je to. Lokacija. Lokacija. Ne samo lokacija, nego i sve. Da, što se tiče toga što me najviše nervira, pa nervira me malograđanština, primitivnost. Dobro, toga u Beogradu nema. Mislim da je Duško Trifunović rekao da je potrebno pri ulasku u Beograd postaviti što je rekao, dati svakom ko dolazi da živi i da se nastani, znači dati knjigu, bazen i ne znam što je treće rekao, pa ako sve to prođe, onda može da bude građanin... Knjigu bi preskočio, bazen, ja bi odno u bazen. Preplivo! Preplivo, da. Dobro, dakle to me nervira i nervira me... Nervira me situacija da sa većinom ljudi možeš da manipulišeš, ne mislim ti, ja i neko, da se može manipulisati. Znači, nervira me što ljudi ne uključuju svoje moždane vijuge, što zdravo za gotovo prihvataju sve da je istina, što jednostavno ne traže i ne gledaju neku genezu događaja, što su povodljivi, znači to me nervira. Inače, veoma volim sve te ljude i srpski, da kažem, narod i uopšte ljude koji žive na ovim prostorima, ali sam veoma kritična u tom drugom delu, znači povodljivost, malograđanština. Mislim da mnogo više treba da rade na sebi, ne samo vizuelno, nego i iznutra, znači da jednostavno... Ali to iznutra kako... Više se vidi taj fizički, znaš kako kažem, što lepa žena. Dok ja dođem do te njene dubine duše,
Ako ti imaš tu dubinu, doći ćeš odmah na prvu. Da, na znači 3-4. Ja nemam. Pa budimo realni, da. Ali sad vidi ovo pitanje. Izvini. Budimo realni, pa čekaj. Nemoj da se ljutiš, nisam čula. Čekaj, pričamo o sve u redu. Nisam to da. Ali iskreno. Mi smo samo realni. Da, apsolutno. I iskreno i otvoreni. Kao što si rekao da si loš policajac za 5 godina. Pa, da, pa, sam priznala. E, evo, ovo je bio moment. Ajde, četiri put da se. Ajde, svako dobro. Prosperitet. Ti lep karni čovječak. A, e, ukusan, da. Na trešnjom. Da, kad znam, miriše na trešnjom. Ukus trule, višnje, trešnje, šta je ono, trulo, nije ni bitno. Trulo bi. Pevaš jako lepo i ruske romanse. Može da se kaže ruske romanse? Može. Da. Što bi još nekao spomenuo 5. albuma ruske romanse? Da li da budeš i iduće nedelje sa nama, gospoda, pričamo o toj tvojoj vezi sa Vladimirom Putinom? O, skaži ti! Paralelnom fotomontažem, jer vidi, na Facebooku se pojavila jedna fotografija gde on kaže, šta kaže? Ćao Mario ljubavi, nešto. Pa šta ćao Mario ljubavi? Pa čovek poliglot. Ili ćao Mario ćao ljubavi, ma ja. Baš je ovaj teško. Čekaj, molim te ponovi za one koji su kasnije uključili. Ćao Mario ti ma ja ljubavi. Ljubav! Zdravstvo! Zdravstvo! Čekaj, dodaj još malo nešto strasnije. O to strasnije kad bi otišlo, kamere bi se ugasile. Oće ti harašo. Tako da bolje da završimo. Oće ti harašo. Dakle, da završimo na harašo, kakarin kabaljan sa rema kabaljin kabaljan. Rjabinuška. Lepote Mirjan. Venus Legacy. Preoblikujte svoje telo najnovijom nehirurškom metodom sa Venus Legacy aparatom. Topljenje masnih naslaga, redukcija celulita i zatezanje kože po najpovoljnijoj ceni u gradu. Već od trećeg tretmana jako vidljivi rezultati. Dermafrac. Isprobajte jedinstveni tretman mikroiglicama za podmlađivanje kože. Na teritoriji cele Srbije, jedino kod nas u Mirjanu. Da budete lepe od glave do pete. Salon lepote Mirjan. Kao što smo vam i rekli na početku, nalazimo se u zaista predivnom klubu. Optimist, zato smo i mi ovako optimistični. Sa nama je Dejan Deki, dozvolit ćeš da tepam, je tako? Hvala prvo na zaista lepom gostoprimstvu, što bi se reklo. Hvala, hvala što sam došla. Ako sam dobro shvatila, punoletstvo obeležava ovaj klub, je li tako? Ili tako više je. Toga? Tako je, malo više od malo toga, više, ali da kažemo da je to punoletstvo. Klub je otvoren 99. I zove se Optimist baš zato što je te godine otvoren, kao što svi znamo, tada je bilo bombardovanje. Jasno, I zato se zove Optimist. Inače, klub je osnovao Nikola Vučićević, poznati u gradu kao Kole. Kole, Mi smo imali sreće, odnosno ja, da kao mlad počnem ovde da radim i kasnije da otkupim jedan deo kluba. I evo sad radimo već 18 godina. Pa da, evo, baš kaže Neca, kad god prođe da je puno,
A ono što je interesantno, ovaj interijer, ove knjige koje vidimo nisu slučajne. Dosta novinari posećuju mesto, je tako? Tako je, ovde je zgrada politike odmah pored i dok je ta zgrada još uvijek bila puna, dosta novinara je dolazilo. Oni sad dolaze i dalje, iako ta zgrada ne radi, ali... Pa navikli. Oni su navikli i ovde dosta dolaze. Dosta se tu i nekih emisija, razgovora, snima, tračeva, tako je. Pa ovde ljudi dolaze da slavi godišnicu, ali ne braka, nego upoznavanje. Ovde su se upoznali, zaljubili. A, stvarno? Pa možda mi ovde malo češće dolazimo. Da, ti ja da se upoznam. Tako da ljudi dolaze i to da slave ovde. Znači, imamo i živu svirku 4 puta nedeljno. Pivo je nešto po čemu ste poznati, je li tako? Tako, mi smo pivnica, imamo dosta vrsta piva, pozivamo sve da dođu da probaju pivo. I to raznih. Raznih piva, kvalitetnih, i uvek je bila pivnica, tako da ovde dolaze ljudi da uživaju, da slušaju dobru muziku. Da čitaju. Da čitaju preko dana, eto. Zato mi snimamo preko dana. Iako ide uživo, da bi čitali knjige. Blizu je Skadarlija. Blizu je Skadarlija. I uzme knjigu i kao nekajno čitaš. Ne, ovde i konobari se bave time. Znaš, oni to umeju da prepoznaju. Stvarno? Pa da, i onda ti kaže, sedi tamo za onaj sto. Ovo tu bi bilo pametno, ja? Znaš, sedi tamo za onaj sto, tamo ti je bolje nego ovde. Ali vidi, osoblje je zaista jako ljubazno, što je, mislim, stvarno važno za ovog tipa objekte. I mi smo to imali prilike da osetimo, još ako upoznamo nekog, Bog da nas vidi. To je taj optimizam. To će da se desi sigurno. Da, i molim te, Deki, da završiš Dejanu, da nekako domakne do tih godinu dana. Ako mogu kelneri da osete gde, on treba da sedne. Ništa, pozivamo sve one koji nisu posetili Optimist da dođu i da uživaju u ovom fantastičnom ambijentu, nešto pročitaju, popiju pivce, mada postoje i druge, je li tako, napitci. Sve, da, kao i u svim kafanama sve postoje. Naravno, drago nam je i nadam se da ćemo se dugo družiti, jer smo optimisti. Dođite nam opet. Da, sigurno, hvala. Marija, kakvi ste kada se zaljubite, a kakvi ste kada raskidate? Rekla sam ti, 90% sam okrenuta karijeri. Znači, ne zaljubljujem se, retko se zaljubljujem. Vi ste srećna žena. Jeste. Samim tim i to drugo, taj drugi deo pitanja... Ne možete da raskinete, ako se ne uvijek idem zaljubiti. Jeste, znači ja sam tradicionalno... Ja sam ološina, ako možete da se kaže. Ovako, recept je sledeći. Zaljubljen si ceo život u sebe i ne možeš da se razočaraš. Čekaj. Piše recept u sebe, Nenade. Realno jesi narcis. To sam zaljubljen, ne moram da pišem, ja sam najbolji frajer na Balkanu. Pa eto, znači imaš i pitanje i odgovor sve. Pa ništa, kada sam srećan. Zaljubiš se sve, Bog da te vidi. Ti nikada ćeš biti ostavljen. Ti si uvek sam sa sobom. Sam sa sobom. I sve radim sam sa sobom. Sve. Pa dobro, umeš ti to. Radiš na sebi. Čekaj, tebe. Ja već zamišljam. Moja aktivnost. Planovi. Evo, vidiš kako smo vidovite. Vidovite, da. Aktivnosti 14.4. Rusko veče. U kući Đure Jakšića. Poziva baba ja, dešava ja. Jedva čekam da dođem. U 19.00 u Đurinoj kući, znači u Skadarliji. A što se tiče nekih dugoročnijih planova, pored dve moje knjige koje sam ovde donela... Kamera 97. Rusakosa i Polje makova i svile. U pripremi je knjiga, odnosno poetski roman, Kosmetska klet, koja će sadržati, kao i Rusakosa, poeziju, prozu i moje grafike. I pritom, nažalost, aktualna tema, čini mi se, zauvek. Da, aktualna tema zauvek i knjiga će obuhvatiti ne samo sadašnje vreme, nego daleko, daleko u prošlost. Neće biti poređena po nekim događajima, jednostavno iz svakog segmenta će moći da se prepozna određeni događaj. Znači, bit će priče tipa, recimo, priča o našoj heroini, junakinji Ljiljani Žigić-Karađorđević, koja je poginula na Kosovu, koja je kao dobrovoljac otišla 1999. godine u rat, ostavljajući 6 dece. I eto, znači, tragično se završilo iz nekog mog ugla. Pa će biti priča, ne znam, o caru Lazaru iz nekog mog ugla. Pa će biti priča o košarama iz nekog mog ugla. I naravno sve će to pratiti pesme i grafike koje će svakako biti vezane za tu priču. A hoćeš malo ispratiti tu ljubav cara Lazara i carice Milice koja meni onako... Naravno. Da, zato što ako tu nema ljubavi,
Mislim, mora malo... Ja ne znam ništa o ljubavi, tako da... Da, samo sebe voli. On je ne više puta umro. Ja sam zaljubljen u sebe i to... Lamsa strast, da... Lamsa strast! Da ne podijelimo emisiju, jer ona će nas... Ali znaš što je voli Marije, a i ona će učestvovati u tome, da ti poželimo još puno ovih divnih nagrada. Zaista mi je drago da si dobila ovo prestižno priznanje. Ne telefon, Marija, prestižno priznanje. Da, ja sam samo mislila da je Zorana htjela da kaže nešto za pesmu i da pročitam pesmu, ali Zorana... Ne, ja znam da si ti htjela, ovo ide uživo, pa stižu komentari gledalaca. Da, pre nego što pročitaš pesmu, jer pesmu ostavljamo za kraj, dobro. Ti i ja pevamo Mariji. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je volim. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži, ne život moj. Čekaj, ja sam na pozitivno htjela. Aha, život ti? Ne, život moj, ne sav moj bol. A je rekao, zatvor moj. Ne, ti tebe će zatvoriti. Gentlemen, Mile, ako mogu da ga ukapse, to je tako dobra reklama za ovu našu produkciju. E, to ti za... E, kapsate, Mili. Kapsate, čestitam, dičeo se. Blisko, harmonika svira. Ono ćeš biti popularan. Eme Marica. Da. Idem ja. A to je Ivica. Sad malo kao, pošto smo... Završavamo. ...realno neozbiljni. I realno završavamo. I ide džingl. I posle džingla slušamo tvoje pesme. Naravno. Sve najlepše, Marija. Hvala. Viktorija. Hvala. Marice! Evo. Ivice. Idem ja. Aj, čao, žene. Svako dobro ti želimo i prosperitet. Čuš. U duši mojoj napuklo jutro. Reži i kida nutrinu kletu. Sve i da položim ovaj život, ti si mi zemlja sve na svetu. Iz tebe niče korenje naše, slovenski duh i srpski soj. I u nebesa premesti srpstvo, krvlju junaka kosovski boj. Rezovi zloglasnih oštrica režu po srpskom telu, srpsku put. Svilo se umazano srpsko seljače majici svojoj pod topli skut. Očima potopljenim u smrt i strah još malo od Boga traži života. U duši njegovoj kosmet doziva, sveta je ovo srpska Golgota. U knjigu ne može stati stradanje, ni stradalnici slova ne zbore. Božuri ćute krvavo crveni, stablu na drveću krvave kore. Pamti, Srbine, samo pamti, na oštricu nabodeno čedo svako, i oko izvađeno, i stomak rasporen, i svaki život nad kojim si plako. I majke marama crnih pogubljene, što glasa za naricanje nemaše više. Pamti, Srbine, Srbine, pamti, da danas juče ne obriše. U duši mojoj napuklo jutro. Rudi, purpurno, krvavo nebo. Klečim dok ljubim kosmetsku zemlju. Promrzli ptić kraj nogu prozebo. Ništa sam, ako te izgubim kućo. Ciglu je svaku zalio znoj. Bez tebe, kao ptić ovaj, neću imati glasa ni poj. Nema tih vetrova, nema te smrti. Kosovo ranjeno, Kosovo ravno. Nema te sile da mi te uzme. Kosovo kolevko, Kosovo slavno. Hvala.